Nek se majkin mlito ženio da bi mako služio. Kako se ona duša moja potruda da mi napravi ovo? Nikome neću dat da povisi to na tebe. Juče si mi prešla kućni prag, a ništa ne razlikujemo do ne čerke svoje. Hvala ti, mama. Šta sam ja ikad u životu radila da si molko hran prisola? Kuda hoćeš da me ubiješ? Idrize, od toliko cura ti si najgoru oženio. Idrize, te reci joj da me ne dira, ja sam se udala za tebe, ne za nju. Snahu, sine, sutra ćeš mi u 3 sata ustati, opraćeš mi ona 2 tepiha, okrećeš mi kuću i opraćeš mi noge. Kad sve završiš, ićeš oni 10 metara drva na sebe prenijet da ne plaćamo kamion. Jebote, čača staru, kad ćeš više umrijeti? Ne znaš ništa nek naređivati. Dobro, mama. Bolje da ja prenosim drva, nek da plaćaš kamion 15 maraka. Mislim da sam zaslužila malo pažnje. Hajde, snahu, presložimo ova 2 ormara. Jebote, otac prevaranski. Kad će me ova tvoja jedno mati pusti na miru? Tače ću je jednom nožem zburečiti. Hajde, žuri se, stari, dok ona tvoja luda mat nije opet nešto redla da radim. Indira, jesi ti to opet legla? Hajde, opero onaj veš na ruke da ne trošim struju. Bože, dragi, nemam na kreditu. Sad ću vidjeti da nije mama na Facebooku. Ove današnje žene su kučke. Samo znaju dizati noge i jahati po Facebooku. Ništa to ne bu radilo. Viđa je nije usala, a na internetu sjedi. Jeboti internet, majku. Izbaća ovaj kurvaluk iz kuće. Jebem ti. Mater. Aj sad lajkaj tuđe statuse. Šta je vještice stara, pa i ti si nekad bila snaha. Ma šuti kurvo, bome sam ja svoju svekrvu poštivala. Ja sam se svojim svekrom znala izjebati kad svekrva nije mogla. A tebi sve teško, teško s facad navući na kuću. Rak, sad ako ne dobijem, neću nikad. Idrize, kupi prnje, idemo na stan. Idrize, ti znaš da bi ja život dala za tebe, ali ti dobro razmisli s kim ćeš spavat večeras, sa mnom i materom svojom. A šta, sinu, ovaj sukup s nesmi ni na to ne rosije, Miša. Dede mlito, povede tu svoju mlitu. Nemoj slučajno da si traktor upalio. Nek uzore one 4 njive. Nemoj žal ti mater joj jebeš. Svekrva jedna! Jebote Hitler! Jebote očinu, otac! Ubi mi čovjeka, dropuljo stara! Ko će me sad karati? To ti je samo upozorenje. Pa ovo je tvoj sin bio. Majko ti on jebo! To ti je samo mali dio onog što te čeka. Jebote suharak materin! Indira, ti bježiš jebote koj? Ko će one nuke njive uzorati? Jebote otac! Grom te ubio! Stan Indira, jebem ti poreklo materno! Halo, jel policija? Halo, policija, izvolite. Snaha ovde, svekrva hoće da me ubije. Gospođo, mi uopšte nemamo toliko oružanih snaga, nit smijemo ući u tako žestok sukob između svekrve i snage. Jebem ti krv, snaho. Jebote, tata. Ne daj Bože, nikom vake svekrve, nikom me sasko. Čeri, haj vamo da ti majka nešto šapne. Snaho, mozak ti puko! Đavo ti glavu odnio! Da bom da ti sve krave pokrepale! Ne znam jesam ranjena ili sam dobila! Jedna snaha, manji. Žuri se, manja! Aj, jebi ga! Aj, svijem što? Da, da se ljutiš. A maš jebi ga, nisam namjera.